Da bi Nišlije lepše i bolje živele, nije dovoljno da bolje bude samo onima u Nišu, već i stanovnicima prigradskih naselja i okolnih sela, a oni su najčešće opterećeni brojnim komunalnim problemima. Jedan od njih je i električna energija, jer neka od naselja i sela u okolini Niša imaju slab napon godinama. Selo Popovac, 20 i više godina. Ugradnjom nove trafostanice jačine 250 kW-ampera rešen je problem više od polovine stanovnika Popovca. Direktor elektrodistribucije Niš Darko Bulatović je obišao nekoliko domaćinstava da bi se uverio da je problem rešen i da je snabdevanje sada kvalitetno. Bolje je, to ja mislim za 100% ovde kod mene u kući. Šta znači to bolje? Pa bolje recimo da mogu u istom vreme da uključim i veš mašinu i bojler i šporet. Znači, pošto smo mi u kući domaćica, tako da mi treba i šporet, a ne da idem da isključim bojler da bi uključila šporet da bi spremala ručak. Kako ste ranije funkcionisali? Pa eto, isključim bojler, uključim šporet i tako. Eto, na primjer, ta tehnika, imali smo problema, nisam mogao da uključim računar bez stabilizatora i tako je već evo 5 godina. Međutim, sad kad sam došao, video sam da je bolja struja i odmah sam isključeno ga gore, odstranjen. Sa izgradnjom ove trafostanice i rasterećenjem one postojeće, gde je ukupno bio slabiji napon, dobili smo da smo srećni i radosni kad vidimo da smo nešto učinili zbog čega se naši građani raduju. A i dalje smo, na neki način bih rekao, tužni zbog toga što mnogo, mnogo problema ima u gradu Nišu, posebno u okolini, gde i dalje moramo svakog dana da radimo naporno, vredno, od jutra do mraka, da ulažemo milionska sredstva, nisu to milionska, to su desetine i desetine, stotine miliona koje se ulože naših sredstava, da poboljšamo sliku koja je godinama urušavana i mogli ste da budete svedoci više od 20 godina, koliko sam informisan, ljudi od dolaska, od kad su kuću napravili 23 godine, nemaju napon, rade po principu ugasi šporet, upali frižider ili bojler. Tako da ti ljudi zaslužuju da im se pomogne i ovi i svi oni koji imaju problema. Da, ja sam ovde 50 godina. 47 godina mi smo ovde bez struje, jer nikad nismo imali, imali smo struju, ali je bila slaba. Znači, mi nikada 220 volti nismo imali struju do sada. Ovo je prvi put. Znači, suprug mi je umro, čini mi se da je imao tu želju da ima ovakvu struju. I sada mislim da je ovo stvarno dobro s vaše strane i hvala vam. Mi kad šaljemo poruku zašto je bitno da se plaća struja, želimo i da kažemo gde te pare idu. Zašto je bitno da se struja ne krade? Da bi mogli da ulažemo, jer ne možete vi da uložite, a da to ne košta. Ljudi traže, a mi moramo da imamo. A imat ćemo ukoliko napravimo taj drugačiji odnos nego što je to bilo u zadnjih 20 godina gde su trpele oba dve strane. Gde i preduzeće trpelo lošim radom, organizacijom, gde su i građani trpeli svojim odnosom koji je bio takav kakav je bio i to mora da se menja. I poruka jeste svima da sve mora da bude kako treba, tamo gde ne može, tu smo spremni da pomognemo, ali obaveze prema državi i prema preduzeću moraju da se izmiruju, a mi ćemo gledati da pomognemo tamo gde su to zaista opravdani slučajevi i gde treba ljudski pomoć. Gospodine Stojkoviću, posle skoro 20 godina, je li problem rešen za celo selo ili? Rešen je delimično, ali proleće se nadamo da će Darko Bulatović, kao što je i obećao ovde, što je završio jedan deo sela, da će biti i drugi deo sela gotov i onda smo mi zadovoljni sa celim Popovcom i snabdevanjem električne energije. Mnogo je problema bilo, sad je bolje, pretpostavljam. Daleko bolje, to se vidi. Obišli smo građane sela Popovca i svi su zadovoljni. Za rešavanje problema niskog napona polovine Popovca utrošeno oko 9 miliona dinara. Razume se da su meštani sada zadovoljni, a ostatak sela je u planu u najkraćem roku kako bi problem kvalitetnog snabdevanja bio u potpunosti rešen.